Argentinska fudbalska zvezda Gabriel Batistuta boravi već par dana u našoj predstonici kako bi snimio reklamni spot za jednu kompaniju. Na konferenciji za novinare Gabriel je otkrio koji automobil zapravo vozi i da li je uspeo da upozna pevačicu Svetlanu Cecu Ražnatović. Che auto conduco generalmente? Sì, generalmente che le gusta. No, io vivo nel campo e ne vozi, živi na selu. E manejo una pickup. Che non so se puoi dire la marca. Ne zna koja je marka. I no, non conoscia la I nije upoznao Cecu, nažalost. U jednom od intervjua koje je davao za strane medije, Batistuta je sa ponosom pričao o njegova 4 sina i rekao da jedan od njih, Lukas, radi u fotokopirnici. Pitali smo ga da li se nešto promenilo umeđu vremenu i šta su po profesiji njegovi sinovi, ali i šta mu se najviše dopada u Srbiji. Si? Si, pero no es el mayor, es el tercero. Tengo 4 hijos varones. A ne radi najstariji, nego treći sin po redu. C. Tako je. El primero es actor, el segundo trabaja en el campo. Prvi je glumac, drugi radi sa industrijom. El tercero en la fotocopiadora. Treći. Y el cuarto juega al fútbol. I četvrti je fútbol. Y qué me gusta de Belgrado, la gente me gusta mucho. Ljudi mu se najviše sviđa ovde. Sí. Batistuta je priznao da veoma ceni srpski fudbal i da nije uživao dok je igrao protiv Srbije, jer naši fudbaleri igraju slično kao i Argentinci, i jaki su protivnici. En general me gusta el jugador serbio porque es muy parecido al argentino. Vemos el fútbol de la misma manera y tenemos muchas acciones que son similares. En general me gusta el fútbol serbio y de verdad no me gustaba jugar en contra porque conocen mucho el fútbol y lo ven muy parecido a lo que lo ven los argentinos y los sudamericanos en general. Isti način kao i Argentinci i gledaju na igru isto i generalno mu se ne sviđa da igra protiv, nije mu se sviđalo da igra protiv nekog od naših fudbalera. Jesu dobri. Pa upravo. Glumica, pevačica i voditeljka Anja Mit otkrila nam je koja joj je profesija najdraža. Zdravstvo, to vam nisam rekla. Ne, to je moja želja, ovdje da sam im pričala da nisam ništa od svega ovoga, volela bih da sam hirurg, tako da to mi je negde neostvarena želja, ali se možda kroz uloge ostvarujem na taj način, a pravo da kažem, najsigurnija sam u glumu, jer to je moje, tu sam školu učila, donekle i naučila, iako se gluma uči ceo život, a ovo drugo sve nekako, dok je meni lepo i dok se ja osjećam dobro, ja ću to raditi i volim da kažem da se na sceni u kadru osjećam mnogo nekad sigurnije nego u životu i da znam da mogu da stanem iza toga, pa sad koliko ide, vidjet ćemo. Anja nam je priznala čijoj se karijeri oduvek divila, ali i od koga je dobila najdragoceniji savet. Ja sam uvijek pričala da je jedna divna žena, koju svi znamo, to je Milena Dramić, meni dala najbolji savjet u karijeri, a tako se desilo što smo igrale zajedno u seriji Komšije. Nismo imale zajedničke scene, ali kada sam je videla na zadnjoj klapi, ja sam je pitala šta da uradim, ja bih toliko voljela da budem kao vi ste meni omiljena glumica. Ona mi je rekla samo budi svoja. I to je najbolji savjet koji sam dobila, jer niko nikada ne može da napravi kopiju nekoga, niti to treba da radi, zato što svako od nas ima to nešto što taj drugi nema. I uvek mi je ona negde ostala u glavi, mislim da je njena karijera bila božanstvena i ona isto imala fantastičan show u obrazu za obraz i divne reklame je radila, a opet je sve tako bilo sa merom i sa ukusom i volela bih da se to vreme u današnje, ovo instant i ludo vreme, vrati. Glumica nije krila da je emotivnija nego što je bila i da ju je udaja promenila. Emotivnija sam, nežnija sam i negdje kad mi neko kaže, jao pa ti se udaješ, ja ovako da, kao da se neko drugi udaje koga ja poznajem, ali eto, udade se i ova jagoda, pa ćemo da vidimo kako ćemo dalje. Anja je maštala o venčanici kao i sve devojke, ali pošto je bila neodlučna u biranju,
izabrala je čak tri različite. Imala sam, naravno sam sebe zamišljala u venčanici, uvek sam bila u tom fazonu da to bude na velika venčanica, ogromna, da ne mogu da uđem, da izađem, pa sam onda želela neku usku, pa sam onda želela da budem polu princeze i tako sve, onda sam se odlučila da imam tri venčanice. Anja je celokupnu organizaciju oko muzičkog dela prepustila svom ocu, jer kako kaže, uživala je na svakoj svadbi na kojoj je on svirao. Pa nisam ja, nego je moj otac, pošto je on naravno u tome, ceo život i sigurna sam i mogu mirno da spavam da se on apsolutno posveti tome i naravno da sam i njega angažovala da svira, jer ne može, uživala sam da njega slušam na svadbama koje je on radio i kad snimi neku pesmu u studiju, tako da to sam prepustila njemu. Glumica Anja Mit je sa svojim partnerom upriličila glamurozno venčanje i svadbeno veselje, na kome su se našli mnoge poznate ličnosti sa domaće javne scene. Mladenci su se venčali u crkvi Svete Trojice u Zemunu, a na svadbenom veselju dogodio se i tradicionalni prvi ples uz pesmu Moj lipi anđele. Anja je u jednom trenutku uzela mikrofon i zapevala, što je oduševilo sve goste, dok se na licu mladoženje videla čista sreća. Ja čuvam osmijeh za tebe. Ako neko bi... Beograd, aerodrom, Sloba Radanović i mi. Smo radili stvarno ovo leto, je baš bilo radno, svuda smo putovali, najviše na Crnoj Gori, na Primorju. Bukvalno da smo htjeli, mogli smo svakog dana da radimo, toliko je bila velika potražnja. Sad malo se vreme se poremetilo svuda i kišovito, svuda se pokvarilo vreme, tako da ne da kažem da su razredili nastupe, nego jednostavno nema adekvatnih uslova da se radi, tako da ali punom parom radimo, stvarno sad kreće polako i počinju zatvoreni klubovi da rade, krećemo da radimo dosta kluba po Srbiji, preko kreće Evropa, otvaraju se dosta lokala tih nekih jesenjih, zimskih, tako da polako se prebacujemo na tu zatvorenu varijantu. Sezona je nikad bolja, te je i posvećenost nastupa nikad veća. Morali su nam stvarno svi nastupi bili vrhunski, prezdvojan sam stvarno, bukvalno svaki, ne mogu da izvojim jedan, da kažem da nije bilo top, jer baš sam pre neki dan pričao i sa menadžerom mojim da sam oduševljen koliko u stvari da smo bili dosta često dole, a da je svaki nastup bio toliko posvećen i toliko dobar, da to samo pokazuje da radimo dobro svoj posao. Zajedno sa suprugom Jelenom, koja je, kao što već znate, u četvrtom mesecu trudnoće, uspeo je da napravi predah od posla. Pa bili smo, kratko nešto smo bili, pošto ja sam bio u Crnoj Gori, ona je došla kod mene, ali onako kratko, ali slatko. Još jedna lepa vest je da je par nakon izvesnog vremena saznao i pol bebe, a u pitanju je dečak. Radosnu vest dočekali su i proslavili sa najbližim prijateljima, koji su im ujedno i kumovi. Reč je o Slobinom menadžeru Goranu Lečić i njegovoj porodici. A tu su bili i Jelenini sinovi iz prvog braka. Nakon ove vesti, Sloba i Jelena su zajedno sa njenim sinovima otišli u Pevačev rodni grad Zrenjanin da ovu vest podele i sa budućom bakom, Slobinom majkom Draginjom. Ekskluzivno nam je otkrio poslovne detalje koju će publiku sigurno obradovati. Da, radim, spremam novi album. Ne znam još tačno kada će ugledati svetlost dana, ali planiramo na zimu da to bude. Uskoro će biti jedna obrada, remake jedne pesme koju ljudi mnogo vole u mom izvođenju. Tako da onako da malo prekratim vreme do albuma. Otkrio nam je i ko su redovni gosti njegovog novootvorenog restorana. Pa dolaze, ne znam se tačno da ti nabrojim, ali dolazilo je dosta, vidio sam da pevači uglavnom dolaze dosta sportista, dolazi tamo ima i dosta teretana i dosta mojih drugara, nekih boraca, MMA boraca, kickboksera, često voli tamo da svraća, jer stvarno svi hvale hranu, hvale porcije da su onako dobre, da nisu male. Tako da, kažem ti, skupio se neki onako baš fin krug ljudi. S obzirom da do sada nije nastupao, pitali smo ga i kada planira. Čim budem imao termin slobodan, nastupat ću, ali kako se zove, za sada imamo dosta pogođenih tih gostovanja.
to moj kum Goran Lečić, on to sve vodi, vodi evidenciju svega toga, tako da bit će sigurno prilike da ja nastupam tamo.